oni ne pomere kola, da. Ova ovdje kako da to kopa gotovo. Dobro, samo da skinemo ovaj, samo da skinemo ovaj. Ja kao policijski službenik samo tražim kuću. Seci Dragane, to i gore, kad završimo ovo tako malo. Ajde. Moram samo zbog bezbednosti. Zaustavit će li dok ljudi. Neću dok ne zaustave saobraćaj. Da. Pa nije, to je već ugrožava bezbednost saobraćaj. Ovo, ako rečeli da mi, pošto vi nećete raditi svoj posao. Onaj na rampi samo Ja sam što nije prijavio pao, ovo. mogo je da padne. Da. Jel imate vi zavedenu prijavu ili nemate? Imate zavedenu prijavu za ovaj baner ili nemate? Ajde, ajde. Možete što pomeriti kola. Seci to Dragane. Pa neću dok ne pomere kola. Na pići je manja šteta. Novci su meni platili, ja sam gledam Znam. A koliko se nam puta gledali. Samo ne sečamo, nije problem da pomenu zavrlo ovu. Samo lične karte da pogledamo. Hoćemo. A možete posle lične karte samo da isečemo baner? Šta je problem? Šta je problem? Možete molim vas da pomerite samo auto, budite ljubazni. Ajde, samo ne Hajde. sečemo ovo i daćemo. Šta je problem? Ne radimo, ne radimo. Nikakav problem, samo pomerite auto, ja isečem i silazim to. Vi dobijate sve lične karte. Znači moram me skidati. A mogu da vam dam kasnije, sad vas trenutno snimam. A već ste me nekoliko puta legitimisali do sada.